Dobro jutro u ime cele ekipe jutarnjeg programa televizije Pink. Ja sam Srđan Predojev. Sada jedan duet, Hari Matehari. I šta je ljubav, koliko se jasno. Jelena Rozga i Željko Samardžić. Novi duet, lec. Sada sa nama u studiju ministar poljoprivrede, Saša Dragin. Dobro jutro, dobro jutro. Samo jedno pitanje, ali onako kratko da nam odgovorite. Šta se dešava sa malinarima, hladnjačama, otkupnim cenama? Dakle, svake godine negde tokom drugog dela godine. Vesti su na redu sada. Ako možete samo u dve rečenice, rezultat jučerašnjeg na gostovanje. Manifestirana Dunava ove godine i Driličari Srbije organizovat će više dođe. Naš gost ovoga jutra, Josip Bešić, on je jedriličar i sa njim ću driličar, bio naš gost i najavio jednu lepu manifestaciju koja će u zavisnosti od vremena biti uspešna. Da, neće biti baš te košave, ali dobro, bit će meko. Evo što je dešavalo sinoć u glavnom gradu. O zdravlju govorimo sada, o problemu ravnih stopala, nepravilnog hoda, krive kičme. To su sve češći problemi među decom predškolskog i školskog uzrasta. Ne znate kako to čiti, kako lečiti ako do toga dođe. O tome ćemo pričati sa našom gošćom, profesorka doktorka Ivana Petronić. Tu smo ja i aktuelna mis Srbije. Evo, bolje ti ovde, lepše svetlo, nekako. Prvo da ti čestitam, Milica, dobro jutro i dobrodošla. Hvala puno, dobro jutro vama i vašim gledalacima. Zadovoljstvo mi da budem jutro s vama. I nama je pravo da ti kažem pravo zadovoljstvo jer izgledaš fenomenalno. Praktično mnogo izgledaš lepo u prirodi. Čuli smo mnogo u našem studiju kako izgledaju vaše pripreme, odnosno kako su izgledale vaše pripreme. I onda su nam pričali o toj nekoj radionici koja, ajde pomozi mi Srđane. Pa za komunikaciju, za pa to govor, komunikativnost. Pedoslova, nismo dovoljno biti lep, trebalo bi biti i pametan. Koliko su vam govorili da ta unutrašnja lepota, kako svi mnogo popularno nazivaju, dakle, upravo to o čemu si pričala, obrazovanje, pa neka opšta informisanost i kultura koju si stekla nego što si se prije... Na ogromnu borbu sa vodom i to onom morskom, Herceg-Novom, spremio se naše sledeće gošće. Odete onako jedan ženski ručak i kažete, pa mnogo je bolje da ovo odražili, ali za nekog drugog. Dobro, ali da sredite na oba festivala. Hvala vam. Hvala puno i sve najbolje u Herceg-Novom na festivalu. I fenomenalno pevate i morat ćemo jednom da vas pozovemo da neko sedne za klavir. Morate da se dogovorite ko će da peva na Herceg-Novom. A ide sela za Iraša. Poslastica jedna sa jagodama, lepo. Za ovo dobro. Slatko. Kako u svetu rešavaju problem štrajka, otpusti stare radnike i primjene nove? I to za lepu platu. Da. Reč je o britanskoj aviokompaniji British Airways. Oni su... 1 milion funti. Da, međutim, kod nas ti gubici nisu toliki. Kada je bilo koji... Ne bi tako velika aviokompanija. Da, prevoznik u pitanju. Idemo do autobuske stanice u Beogradu da vidimo da li se povećao broj polaznika s obzirom da su godišnji odmori u toku. Da li su autobusi klimatizovani i idemo lepo vreme? Tiče policajaca koji su u brigadi, kako se oni obučavaju za tu funkciju. Oni moraju prvo da postanu policijski službenici. Uživanje može da počne. Hvala vam. Mi vas pozdravljamo i ovo je bio i posle dana ove radne nedelje. Vidimo se ponovo u ponedeljak. Iskoristite vikend na najbolji mogući način, sve najbolje. Prijetno.